Jedni galame majka Rusija ili nas nema, drugi kažu moramo ići u Evropu, treći kažu majka Turska, četvrti kažu Latinska Amerika, Afrika, tu je naša šansa. I ubijanje tih snova počelo je 5. oktobra 2000. godine. Ja ne mogu sada reći da su ovi koji su nedavno pobedili ubili te snove. Ne. Oni su nasledili ruševinu naših snova. Uopšte nikada nisu opasne obične budale. Nema opasnijih budala od pametnih budala. Imaju ogromni uticaj na narod, njihove reči su kao kuršumi i kreću pre kuršuma. Evo, ja bih sada rekao, u crno su nas zavili za poslednjih 2 decenije. Mnoge naše vladike i mnogi naši akademici i mnogi naši pisci svojim rečima, kuršumima, rečima natopljenim mržnjom, i sve se završilo, evo kako se završilo, i tome nije kraj. Ja nisam te 82. godine mogao znati da ću pisati Via Romana i da će mi poslednje poglavlje Via Romana biti u 92. godini i da će govoriti o velikom zločinu ovoga puta Srba nad muslimanima u Orlovu. U onom Drugom svetskom ratu, u sred genocida nad srpskim narodom u nezavisnoj državi Hrvatskoj, pojavi se Skender sa Stojankom majkom, Goran Kovačić napisa Jamu, Nazor napisa majku pravoslavnu, evo i ja progovorih o srpskim zločinima ovoga puta. Napisano je dosta knjiga o velikim Amerikancima srpskog porekla, o velikim Rusima srpskog porekla. Niko se ne usuđuje da napiše knjigu o velikim Turcima srpskog porekla, a najviše velikih Srba bilo je, Turaka bilo je srpskog porekla. Ja, međutim, kao svedok ubijanja Jugoslavije, mislim da su je ubili, svi smo je ubijali, ali pre svega Srbi, najodgovorniji su Srbi, jer nas je najskuplje koštalo stvaranje Jugoslavije, i Hrvati. A mislim da nismo mogli da podnesemo njenu dugu. Zato što smo mi, izgleda, ovaj prokleti sadašnji naraštaj samo za jednu boju, a uši su nam samo za jednu notu. Nekada to nije bilo tako.